U protekle dve godine u sanaciju i rekonstrukciju zgrade medicinske škole uloženo je 22 miliona dinara. Tokom naredne godine očekuje ih još radova. Zbog nedostatka kapaciteta, kako se najavljuje, u delu objekta u sklopu kojeg je smeštena i fizkulturna sala biće nadzidan sprat površine 600 kvadrata, dok će školsko dvorište postati botanička bašta. Dobijamo dozvolu za dogradnju dve učionice, dva kabineta i jedan amfiteatar koji bi podržao sve ono što je neophodno kad je nastava i nastavni proces u pitanju. Vidite i ovu gomilu zemlje iza mene koja stoji, tu je preko 100 kubika zemlje nakamarisano i čeka da bude rasplanirano. Naime, predviđeno je urbanističkim projektom da u ovom velikom dvorištu bude i botanička bašta koja će služiti kao poligon za farmaceutske tehničare za njihovu nastavu vezanu za stručne predmete, prevashodno za farmaceutsku tehnologiju, ekstrahovanje delova nekih iz bilja. Za ovo su prema rečima Maravića dobili podršku lokalne samouprave koja im je, kako kaže, dobar partner. Grad Valjevo je izdvojio sredstva za izradu projektne dokumentacije i potrebne dozvole, a glavni finansijer trebalo bi da bude Kancelarija za javna ulaganja. Procena je da će za dogradnju objekta, njegovo opremanje i formiranje botaničke bašte biti potrebno oko 400.000 evra. Radovi bi trebali da počnu naravno sledeće godine. Nadam se da ćemo i novac uspeti komplet da nađemo. Još uvek je pregovor u toku usmeno da, postoje odobrenja usmeno i postoje obećanja da će to biti urađeno, ali dok ja to ne vidim na papiru, zaista ne bih mogao da garantujem, ne bih da to bude neka politička igranka. Jednostavno, ovo je ono što smo mi do sada uradili, prikupili kompletnu dokumentaciju, ono što je grad uradio, platio je to sve i čeka se definitivno odobrenje, to jest potpis Beograda. Za ove radove, kako kaže direktor medicinske škole, zaslužni su učenici koji postižu vrhunske rezultate kao i njihovi profesori. Na kraju protekle školske godine prosečna ocena na nivou cele škole je 4,4, ali je, kaže Maravić, bilo i onih koji su izašli u avgustu na polaganja, ali i petoro je ponavljalo razred. Priznaćete da je to malo neverovatno, ali na našu radost, a i na radost naših učenika, zaista istina, ovde nema laži, nema prevare, mi ne mazimo tu decu, oni se školuju za jednu od najodgovornijih profesije na svetu, jer ne daj Bože da im popuštamo, sutra bi nekoga u bolnici ubili. Nedostatak jednog ili oba roditelja im otežava u mnogome funkcionisanje privatno, ali oni nisu ovde, ponavljam, da ih mi mazimo. Mi smo čak blagi u odnosu na ono šta im život radi i koliko ih šiba. Materijalno stanje svakako im nije takođe nešto čime mogu da se pohvale, ali znaju zašto su ovde. Ciljano su u jednoj od možda najboljih srednjih stručnih škola u Srbiji i jednoj od škola koja će im pružiti na neki način i zagarantovanu budućnost, neku bolju budućnost kad su oni u pitanju. Od ukupnog broja učenika koji su ove godine pokušali da upišu neki od fakulteta, 76,99% je u toj nameri i uspelo. Osim toga, značajne rezultate, kako navode učenici ove škole, postigli su i na brojnim takmičenjima. Jovana Rafajlović, prvo mesto na republičkom takmičenju iz srpskog jezika i književnosti u Tršiću. Katarina Simić, srpski jezik, peto mesto takođe u Tršiću. Aleksandar Bošković, srpski jezik, drugo mesto i na književnoj olimpijadi u Sremskim Karlovcima. Anđela Kovačević, učešće na istoj olimpijadi i na takmičenju iz srpskog u Tršiću. Katarina Bobovac, srpski jezik, takođe učešće na republičkom takmičenju. Mirković Mladen, osmo mesto na republičkom takmičenju iz latinskog jezika. Obradović Danijela, zdravstvena nega, Avramović Katarina, Negić Ana, takođe zdravstvena nega, četvrto mesto na republičkom takmičenju. Strahinja Maliković, matematika, šesto mesto, Valentina Negovanović, književna olimpijada, šesto mesto, Dragana Kovačević, matematika, 17. mesto, Anđela Arsenović, engleski jezik, učešće na republičkom takmičenju
u Beogradu, Sara Mitrović, takođe engleski jezik, učešće na republičkom takmičenju u Beogradu, Miloš Gligorić, nemački jezik, 20. mesto na republičkom takmičenju, Nataša Andrić, 3. mesto na međunarodnom takmičenju Kengur bez granica itd. itd. Priznaćete, ovo za Valjevo, u kom je prosveta na veoma visokom nivou, ipak odskače na neki način. Plan rukovodstva medicinske škole je da ova obrazovna ustanova sopstvenim sredstvima sufinansira specijalizaciju dermatovenerologa, nakon čega će u okviru škole biti otvorena dermatovenerološka ambulanta u sklopu koje će raditi kozmetički salon, gde bi stručnu praksu obavljali kozmetički tehničari.